šibrat pa do sata, ono njemu da ne može da to... Ne znam što. Ma da ti to radila, ti jeli bre? Dino. A? Dino, Dino. A? Jeli? Si se ubola na nešto? Nisi? A? Kako si slatka tako? Kako ti se postiđa? Ne vidim samo. Dobro, ne uspela, ali kasno je. Viš, malo je kao ovde, jeste nešto tvrđe. Ali ovo će popušiti. Kao tu tvrđe. Pa ne bude tvrđe. Nije strasno. Smrte, ali malo. Jel reći ti jedna? Ne znam što. Da li može? Pa ništa, malo samo kao gdje se kao nešto. Mirim da me kao gdje nešto možda. Pa da, mislim ne oštro, nego kao ivicu možda ili nešto tako kao gdje zgazim. Možda ili nešto, razumeš, znači nešto je... Tako, ono... Samo je stegnuto, ništa specijalno. Šta je to? Nisi sigurno da uzmeš od mene. A viš šta tata ima? Bravo! Kako si brza, kao munja, bre čoveče. Kao munica. Bravo, Lutko. Bravo. Šta je to? Šta mi daš? Daj Stefanu igračku. Hvala. Oh, i si se ti češljala jutros, jela? Ha? Kaka ti je to frizura? Jesi očešljala bebicu ovu? A? Nisi? Jo, je se ona ukakila to? Ko se ukakio? Lutko jedno. Čemo presvučemo bebu. Gde su vlažne maramice da obrišemo? A? Gde su? Tamo, a? Uzemo vlažne. A gde pelena? Evo, ćeš ti da i staviš pelena. Ajde, stavimo bebi pelena. Evo, stavim bebi pelena. Izvoli. Ajde, uzmemo lutkicu, dođi. No dobro, super. Dobro. Super, nije, mislim ništa, samo to je to malo što znači bilo. To sam rekao, vidim da su i noge jednake. A na ovaj zato kad spava, slobodno je, mislim, malo bukvalno povučeš obe noge, razumeš. I samo vidi da su jednake. Mislim, znaš da je sad, ne, tu ne malo tretirao. Malo trebalo da levo ostane u mojoj ruci. Ma jo. Dobro. O, sedi, bebo, izvoli, sedi. O, pade. Jo, pade. Ne znam kako da proverim. Pade. Ovo trenutka teško. Ma da, teško, nećemo. Nećemo. Nema veze. Ma nije veze ni ništa, to je bitno. Dobro, znači samo je nagazio onda na nešto. Pa ja tako verujem, možda, znaš, na ovako nešto, ne na kocke, ali na nešto... Na nešto što je tvrđe. To mi je... Ili na neku igračku ili nešto. E, bravo, bravo. Nema. Bravo, na igračku može bude, da.
Možeš. Da bi imao šta na lutko mogla gledati, tu je nešto. Ova lutka je bila pored kraja, to možda kad je sila za 20. Pa da. Nešto baš tako, tako mi delo. I samo se onako steglo, stvari ništa drugo, nema ništa. Dobre, nije tako izvrnuto. Pa ti se oboje sama, jeli? Ti sama da se oboje? Gde su ti čarapice? Lutkice, je. Ne možeš da oboje? Okej? Super. Bravo! Bravo! Bravo, ti daš bravo? A gde je pametna glava? Bravo, pametna glava, bravo! Dobro čarape, već se ovdje. Pa ćeš da daš meni, da ti je opet. Ali će mi daš lutku? Jo, hvala. Hvala, pametna glava, evo i ovdje. Jel ovdje isto pametna glava? A? Bravo. Da sednem. Bravo, lutkice. Da legnem, da spavam jedno sad. Treba da spavam sad, da? Ne pevaš da spavam. Što da kao obojma, ma? Obojma čarapice, da je to? Bravo. Ma ništa, ona je super. Ma super. Dobre, hvala ti. Ma ništa. Super, ne znaš ide pravi, super. I ne znaš ništa.